Evo ovako, đaci šestaci. Do trenutka kad počinjem da radim ovaj video, samo 2 učenika su uradila tačno. Marko i Tatjana. Pa iz tog razloga moram posebno, dakle, da uradim ove nejednačine i da pokažem. Dakle, opet kažem, do trenutka kada snimam ovaj video, to je 4:20. Dakle, ostavlja mogućnost da će možda neko kasnije još imati tačno rešenje. Prvo idemo da vidimo ovaj primer pod V. I ovdje ima dosta grešaka, a drugi su gotovo svi pogrešeni. Dakle, idemo prvo ovo da eliminišemo, od njegov znak je ovdje plus, dakle idemo sa minus 1,2. Ovo, pošto je ispred znak plus, možemo da pišemo bez zagrade, 4/3, minus y manje ili jednako 5/6 minus 11/9. Za 6 i 9 je 18, dakle ovo puta 3, a ovo puta 2. 4/3 minus y manje ili jednako 15/18 minus 22/18, to jest 4/3 minus y manje ili jednako minus 7/18. Pazi sad, sada eliminišemo 4/3. Ne gledamo ovaj znak, gledamo ovdje, opet nema ništa, to opet znači da je plus, što znači idemo sa minus 4/3. Ali, pazite, ovdje ostaje sada ne samo y, već minus y. Dakle, ako je minus kod nepoznate, on se mora zadržati. Manje ili jednako, dakle, ova 2 mora budu isti, ovaj proširujemo sa 6, minus 7/18, minus 24/18, pa to je minus y je manje ili jednako od minus 31/18. To jest minus y je manje ili jednako od minus 1,13/18. Međutim, nama ne treba minus y, već samo y. Rekli smo, kod nejednačine, dakle, taj minus nestaje, ali to znači da se znak menja i da se ovaj znak menja. Dakle, kada hoćemo da izbrišemo ovaj minus kod y, u prevodu rekli smo množimo sa minus 1. To znači, ovaj minus nestaje, ovaj znak menjamo i znak nejednačine se menja. To, dakle, gotovo niko nije uradio. I sad predstavljanje ovde je 0, ovamo su pozitivni 1,13/18, veći ovamo, sad, neko zaboravlja kružić, ovde je kružić najvažniji. Ako je jednako, on se boji. Dakle, ima đaka koji to zaborave i tu takođe prave greške. Eto, to je bio primer pod V. Nije težak, ali dosta vas je pogrešilo. I sad ćemo pokazati primer pod G i upozoriti gde ste pravili greške. Dakle, primer pod G kaže ovako, 3,1 minus, otvorena zagrada, y minus 1, zatvorena zagrada, manje ili jednako, 1,1/3. Dakle, prva eliminacija jeste ovog broja 3,1. Gledamo znak ispred njega, dakle, ispred njega nema ništa, znači da je plus. Dakle, ide ovde minus 3,1. Pazi sad, ostaje zagrada, ali ono što je vrlo bitno, što dosta vas nije video, ispred zagrade je minus, kao malo pre, kao, dakle, kada imamo ovako, pa rekli smo ovde ostaje minus x, ovde ide minus 6, to ostaje, dakle, nepoznata sa minusom ako je minus ispred. Ovde je, dakle, sad nepoznata u zagradi, ali minus ispred. Taj minus ostaje. Manje ili jednako, ovo je 4/3 minus 7/2. Ovo proširimo s 2, ovo sa 3. Dakle, minus y minus 1 manje ili jednako 8/3 minus
21, izvinjam se, ovdje kroz 6, minus 21 kroz 6, i dakle minus y minus 1 manje ili jednako minus 13 kroz 6. Ovdje bitan trenutak. Dakle, sada, ovaj minus nam smeta. Da bismo nastavili da radimo, prvo njega treba da eliminišemo. Možemo to na sljedeći način, dakle da ovaj minus promeni svaki znak u zagradi. Dakle, pošto ovdje plus minus bude minus y, minus bude plus 1. To je jedan način. Međutim, taj način je više karakterističan za 7. razred i za polinome. Mi ćemo se držati onog malo. Šta smo rekli? Ako mi je ostalo malo pre minus x je, na primjer, minus 5. Ja kažem to puta minus 1, jel tako? To nestaje, ovaj znak se menja i znak nejednačine se menja. To ćemo dakle da pribjegnemo. Množimo sa minus 1. Ovaj minus nestaje, ostaje samo y minus 1. Znak nejednačine se menja i ovaj znak se menja, bude plus. I sada možemo da nastavimo, eliminišemo minus 1, dakle plus 1, y je veći ili jednako, dakle ovo kroz 1, pa ovo pomnožimo sa 6, dakle 13 šestina plus 6 kroz 6, y je veći ili jednako 19 kroz 6, to jest y veći ili jednako 3,1/6. Dakle, vidite, kritične tačke, ovdje, ovo množenje s minus 1, sam početak, dakle, taj minus ispred zagrade mora da se vuče. I sad idemo grafički da prikažemo. Sada je, dakle, lakši deo, opet ponavljam, postoje oni koji su počeli da mi zaboravljaju da ovaj kružić treba, i to neki moji petičari. Dakle, obavezno kružić, i ako ima ovo i jednako, kružić mora da se oboji. To je bio 263. pod G.